imam još samo krugić, jedan kružić, krugić pitanja za moje drage goste. Brate, ne mogu, toliko je toga stizalo. Evo, pa tamo se namestimo za soccer pong. Daro, napunila si 45 godina, kako se osjećaš? Predivno. Kako reaguje policija kad te vidi? Uvek, e, Daro, kralju. Viš, ja pričam sa njima i onda oni zaborave zašto su me sustavili. Šarbiram ih. Da li je tačala narodna ko sa decom leže? Nije tačno. Dobro. Koliko ste im kazni do sad platila? Dosta kazni sam platila. E, da li si ispratila da su i Buba Koreli i Edita nedavno, kao i ti slučajno, objavili nage fotke? Kako se to dogodi? Da li si nakon onih priča pažljivija? Pa naravno da jesam pažljivija. Pa desi. Misliš da se ovo sve desi? Greši čovjek. Pa greši čovjek, da. Desi se tako da je... Pa desi se, verovato. Znam na što je to fora ove. Ne znam što se tiče njih, da li je to možda namerno, je li to neki marketinški trik, ne znam. Ali možda su se slučajno zeznuli, stavili. Možda su popili malo, pa ne znam. Da, da. Dobro, hvala. Milice, da li ima nešto novo na ljubavnom planu? Nema ništa. Smršala si 15 kilograma. Šta si tačno radila? Prošle godine sam smršala 14, ali sam sad vratila jedno 4-5. Ali si dalje u minusu 10? Da. Šta si, je li to dijeta ili... Nutricionistkinja naša, Ana Petrović, pozdravljamo je ovom prilikom, koja može da jede sve što želi, a mi ne možemo. Kako ona može da jede? Patimo se. Kako ona može da jede sve što želi? Pa ne znam. Ja nju kad god sam video isto jede. Jede ono iz menija. Nikad nisam vidio da jede svinjetinu. Pa ja sam videla da krši, ali može joj se. Pa kad 4 godine prekršiš, možeš jedan dan i da prekršiš. Znaš li vi zašto pas liže svoj polni organ? Pa možemo se. Pa možemo se, ja. Dobro. Samo moment. E, ušla si u svet muzike vrlo rano. Da li bi sada svojim iskustvom savjetovala mlade devojke da se bave istim poslom? Pa da, ali ne tako rano. Ja sam baš rano počela da pevam sa svojih 13 godina i izgubila sam taj deo detinjstva koji sam trebala, jel te, da imam kao svako drugo dete. Ali dobro, to je sudbina. Vesna, da li će se raditi serija po knjizi? Pa to svi pitaju, ja nisam deo tih priča i klanova, kad se neko dosjeti, ustupam prava. Da li bi volela da Branka Katić bude u glavnoj ulozi? A, po policajki, naravno. Pa ona bi jedina trebala da bude. Da bude, to logično. Zašto se nikad nisi ponovo udala? Što ne znači da neću. Na koji intervju si najviše ponosna? Na stotine, ne mogu da izbijem jedan. Jasno. I imala si konflikt s Kaliopi, pričala si o tome, pričala si. Da je bila priča da je... Da sam ja imala konflikt, ja samo kada snimam, ja smatram da televizija nisam ja, televizija su i kamerman, i reditelji, i videomikseri i tako dalje, i ne dozvoljavam da iko bude bez obraza prema mojoj ekipi, a deo bez obrazluka je da neko insistira da mu tolerišemo kašljenje od sat vremena. Ja to ne tolerišem nikome. Bravo. Hvala. E, i najzahtevniji gost do sad? Nisam imala. Svi su bili divni, zaista. Rade! Kako bi pisao sebe kao glumca? Ekstravagant. Koji žanr ti baš nikako ne leži? Nema tog žanra. Radiš li ti trenutno o nekom novom projektu? I jes. Neostvarena želja kada je gluma u pitanju? Kad ostarim, znaću. Ostarit ću, neće znaći. Dajte vina, hoću lom. Dajte vina, ocu mom.